Što se tiče lekova, organizovat ćemo se na malo drugačiji način, da izdajemo određene potvrde, odnosno da ljudi koji su naši korisnici, a koji koriste određene terapije, koji koriste te terapije na mesečnom nivou, da im se ne uplaćuje jednokratna pomoć u te svrhe, već da dobiju to, tako da kažem, nazvali smo ga uslovno rečeno, ovlašćenje sa spiskom lekova i da podignu u apoteci, gradskoj apoteci, i a da nam apoteka fakturiše ove račune za lekove. Naravno, kažem, tu se takođe vodi računa da ne dođe do određenih zloupotreba, mada kažem, to je samo za one korisnike koje znamo, a ostale koji se javljaju, moramo da proveravamo jer moramo da budemo odgovorni u tom delu, a prosto kažem, molim i naše sugrađane da ne koriste ovu situaciju koja nije nimalo laka za nas, s obzirom da moramo u ovakvim uslovima da organizujemo rad, da zloupotrebljavaju i da prosto, kažem, koriste naše vreme i resurse za neke njihove ciljeve, a da pritom nisu u toj meri ugroženi.